Dragi prijatelji, večeras ćemo pričati o jednoj tragediji koja se desila nedavno u Čačku. Ovaj događaj potresao je čačansku zajednicu i mnoga pitanja je ostavio bez odgovora. Bar za sada. Iza fasade jedne ugledne porodice krila se zapravo jedna drama koja je kulminirala 17. marta 2025. godine negde oko 22 časa. A pre nego što dođemo do tragičnog događaja, osvrnut ćemo se na život Jovana i Milice koji su stradali te noći. A ko su zapravo bili Jovan i Milica? Jovan i Milica su bili jedan ugledni bračni par iz Čačka i prosto ne postoji čovek u ovom gradu koji nije poznavao ove ljude. Jovan je bio ugledni lekar, naime on je bio specijalista nefrolog, a u jednom trenutku svoje karijere i života bio je i načelnik te klinike u Čačku. Takođe, bio je i redovni profesor u srednjoj medicinskoj školi u Čačku. A njegova supruga Milica bila je diplomirani filolog i bila je bibliotekar savetnik i radila je u čačanskoj biblioteci. Ne postoji ni jedna osoba u ovom gradu koja nije bar jednom srela Milicu, bar u onom periodu dok su išli u školu i dok su išli da uzimaju knjige iz biblioteke. I ona je čak preporučivala određenim osobama koje se interesuju za određenu, recimo, delatnost, psihologiju ili tako nešto, i kada traže neku literaturu, ona bi im preporučila određenu knjigu koju treba da koriste kako bi spremili određeni ispit, da li za srednju školu ili za fakultet. I za sve nas koji volimo knjige, dobar bibliotekar je zlata vredan, zato što nam pomaže da brže dođemo do nekih informacija koje su nam potrebne i da nam predlog šta je najbolje da pročitamo. Ili, ako želimo da čitamo neko kapitalno delo, šta da pročitamo pre toga, kako bi mogli da shvatimo određenu literaturu. I Milica je bila upravo takva, uvek ljubazna, dobra i nasmejana. I pomagala je mnogim mladim autorima, kada bi organizovali recimo neke književne večeri, da ih organizuju u biblioteci. I ona bi im davala savete kako je to najbolje da se odradi. I pretpostavljam da je čačanska biblioteka imala i neke nagradne konkurse za te mlade pisce i pretpostavljam da je i Milica učestvovala u tom delu odabira tih dela koja će na kraju pobediti, kao neka vrsta žirija. Ova žena je obožavala knjige i većina njenih fotografija sa društvenih mreža su zapravo fotografije gdje je ona okružena knjigama. A za mene, neko ko voli knjige ne može da bude loš čovek ni po tačkom razno. A na kraju krajeva, tako kažu sve njene komšije, a i meštani koji su je lično poznavali. Što se tiče doktora Jovana, doktor Jovan je važio za čoveka koji je pomogao svakom. Da li je u pitanju odlazak na lečenje u neki drugi veći medicinski centar ili recimo savet kome lekaru treba da se obrati za šta, tu je bio doktor Jovan. I on je imao svuda dobre veze u tim velikim medicinskim centrima kao što su Beograd, Kragujevac, Niš ili Novi Sad. I kada bi uputio nekog svog prijatelja tamo na lečenje u jedan od tih centara, on bi se uvek interesovao za zdravlje svojih prijatelja. I naravno da su ga ljudi obožavali i poštovali. Jovan i Milica su imali dva sina. Stariji sin je završio neke visoke škole i on živi i radi u inostranstvu kao naučni radnik. A mlađi sin Mihajlo, o kome ćemo kasnije malo više govoriti, bio je priča za sebe. Mihajlo je završio, za razliku od njegovog brata, samo srednju školu i neuspešno je pokušao da studira. Posle neuspešnog fakulteta, on je uglavnom boravio kod svojih roditelja sa nadom da će to jednog dana ipak nastaviti fakultet i da ga završi. Moram da kažem da su njegovi roditelji, koji su važili znači za ugledne i imućne građane Čačka, kupili svom sinu stan u Beogradu. I on dok je studirao, bio je u svom stanu. Međutim, vratio se kod roditelja u Čačak i živeo je kod njih. S vremena na vreme on bi nešto radio honorarno preko studentske zadruge
i pomagao bi u Domu kulture u Čačku, te mu je poslove uglavnom nameštala majka. I dok je ona radila sve do 2018. godine, on je za potrebe te biblioteke i Doma kulture radio nešto honorarno u njoj. 2018. godine njegova majka Milica odlazi u penziju, a otac je otišao još 2012. godine u penziju, međutim on je i posle penzije radio tako što je predavao u srednjoj medicinskoj školi. A pored toga radio je i u nekim privatnim klinikama, jer su pre svega mnogi ljudi i lekari naravno uvažavali mišljenje i znanje doktora Jovana. On je bio vrhunski nefrolog. Jovan i Milica su pre svega svetski ljudi, imaju puno prijatelja i odlučili su da jednog dana svoje penzionerske dane provode u svojoj vikendici, koja je bila 30 km udaljena od Čačka. I Milica je tu njihovu vikendicu pretvorila u jednu vrlo prijatnu etno oazu. Ona bi kupovala taj starinski nameštaj kada bi videla po tim selima, ako joj se dopadne neki kredenac koji je bio onako baš u nekom etno fazonu, ona bi to kupila. I naravno, nabavila je i čuveni zeleni kredenac nekadašnje fabrike Ivo Marinković iz Osijeka. Ona je o tim nekim velikim praznicima, kao što je recimo 1. maj, kada ima više tih neradnih dana, ona je obožavala da u tu svoju vikendicu pozove Jovanove i njene prijatelje, kako bi se družili i proslavili taj praznik. I kada bi neko posmatrao ovu porodicu sa strane, rekao bi ova porodica živi u apsolutnoj harmoniji. Sve je idilično, Jovan i Milica su otišli u penzije, imaju dobre penzije, situirali su svoju decu tako što su im kupili nekretnine u glavnom gradu, pomažu svojoj deci, pogotovo mlađem Mihajlu, zato što se on nije baš snašao kao njegov stariji brat, ali to je nešto što je sasvim normalno, tako su ljudi razmišljali. Međutim, da li je to baš bilo tako i da li je ova porodica bila zapravo srećna? A uzrok svih njihovih problema, briga i sekiracija bio je upravo njihov mlađi sin Mihajlo, za koga su još u njegovoj mladosti primetili da sa njim nešto nije baš kako treba. Kao prvo, on nije bio dovoljno samostalan i sposoban da završi fakultet. To je bio veliki udarac za njegove roditelje. I oni su rekli, dobro, ne mora svako u našoj porodici da bude visoko obrazovan. Mi se nadamo da će Mihajlo da zavoli neki posao i mi ćemo mu pomoći da radi taj posao koji bude voleo i tu smo mi da mu pomognemo u svakom pogledu, i finansijski i na bilo koji drugi način. E sada, da li je Mihajlo imao neke razvojne probleme još od malih nogu, pa su to njegovi roditelji krili od drugih, ili je imao nekih psihičkih problema koji su počeli sve više i više da se manifestuju kako je vreme prolazilo, to su zapravo znali samo njegovi roditelji i on. I najvjerovatnije brat. Međutim, nigde ne postoji, bar zvanično, da se ovaj mladić, zapravo Mihajlo, da se lečio u nekoj klinici od bilo koje bolesti, pa i od psihičke. E sada da se razumemo, kada dete koje ima neki psihički problem ima oca lekara, tu već postoji mogućnost da taj otac svoje dete leči i kod kuće od određene vrste bolesti, što je drugim ljudima zapravo neizvodljivo. Po saznanjima i prema izjavi Mihajlovog strica, Mihajlo se pre 5 godina lečio na jednoj psihijatrijskoj klinici od nekih psihijatrijskih problema i sve je izgledalo kao da se zapravo Mihajlo izlečio. I to je trajalo sve do pre otprilike godinu dana. Inače, te 2020. godine, kada je Mihajlo izašao iz te klinike posle lečenja i kada su svi mislili da se on izlečio, uspostavlja i jednu emotivnu vezu sa jednom prelepom ženom. To je zapravo bila jedna divna žena koja je bila razvedena, bila je slobodna, imala je malog sinčića iz prvog braka i ušla je sa Mihajlom u vezu. Jer moramo da
priznamo, Mihajlo je naočit mladić i ostavio je dobar utisak na ovu lepu i mladu ženu i ona se sigurno i zaljubila u njega, a i Mihajlo u nju. Inače, on je bio jako tih i povučen mladić i na kraju krajeva, kako govore neki njegovi rođaci, oni ne znaju da je on pre ove veze imao neku devojku sa kojom se duže vremena zabavljao. Mihajlo nije imao nikakvih poroka. On nije voleo da kocka, nije bio alkoholičar i nije koristio neke nedozvoljene supstance u vidu narkotika. Sada, jeste, pušio je cigarete, ali na kraju krajeva, pa mnogi ljudi puše cigarete i sada ne možemo to tretirati kao neku posebnu vrstu poroka. Najverovatnije da je propušio još u doba studentskih dana u Beogradu i pretpostavljam da su ga te cigarete smirivale u određenim situacijama. I sada dok radim ja ovu emisiju, dok je snimam, zapravo ne postoje nikakvi podaci da je Mihajlo imao neki stalni radni odnos bilo kada u životu i ne postoje nikakvi podaci da je pokušao da se bavi nekim biznisom. Kako govore njegovi rođaci, mogao je da bude jako uspešan i napredan u svakom poslu koji bi počeo da radi. Međutim, prokleta bolest je uradila svoje. Tako kažu njegovi najbliži rođaci. I pretpostavljam da oni tačno znaju zapravo njegovu dijagnozu i šifru od koje se on lečio. To što nije imao stalni radni odnos, to što najverovatnije je i krio da je bio na lečenju od svoje emotivne partnerke. Pretpostavljam da ona to nije znala da je on bio bolestan kada su počeli zabavljanje, ali to da nije radio, to je ona znala i to njoj na kraju krajeva nije ni smetalo. Oni su posle jednog kraćeg zabavljanja odlučili da se venčaju. I ne samo to, nego je Mihajlo napustio dom svojih roditelja i prešao je da živi kod svoje supruge. Mihajlo i njegova supruga dobijaju dvoje predivne dece. Tako da je Mihajlo odavao utisak kada ga gledaju ljudi sa strane da je on zapravo jedan brižan i divan otac i on se tako i ponašao. On svoju suprugu nije maltretirao, on ju je voleo i uvažavao. Voleo je i njeno dete iz prvog braka, kao i svoju decu, ali posebno je obožavao najmlađe dete. I kada je dobio pre par godina najmlađe dete, on je stalno govorio da je za njega najveći praznik kada povede to dete u šetnju i kada ode da obiđe svoje roditelje. I Mihajlo je svakog dana obilazio svoje roditelje. I to u nekim kasnim satima, recimo predveče. Međutim, po rođenju drugog deteta, to je najverovatnije kod Mihajla izazvalo niz tih emotivnih reakcija i u njegovom mozgu i u telu i najverovatnije se i ta bolest koju je imao pogoršala. I kako je njegov stric izjavio za poznati portal Republika, on je otprilike nekoliko meseci po rođenju drugog deteta otišao ponovo na lečenje. Gde je on tačno bio, koja je klinika u pitanju i koja je dijagnoza zapravo bila tog lečenja i te bolesti, to nigde nije navedeno. I dok je trajalo to lečenje, lekari su mu sigurno savjetovali da je najbolje za njega da učestvuje sa svojom suprugom u odgoju dece i da što više pomaže svojoj supruzi u odgajanju i recimo šetanju te dece. Najverovatnije iz tog razloga zato što je njegova supruga, pretpostavljam, morala i da radi, jer Mihajlo nije radio. Sada, siguran sam da su ga njegovi roditelji finansijski pomagali. I Mihajlo je posebno posvećivao pažnju svom mlađem detetu. I kad god je, znači, imao vremena, on je to dete izvodio u šetnju i odlazio je da obiđe svoje roditelje. I prema rečima mnogih meštana, a i komšija njegovih roditelja, on je svakodnevno odlazio u posetu svojim roditeljima. Sve komšije, koje su uglavnom generacija njegovih roditelja, govorile su kako je Mihajlo zapravo jedno divno i lepo vaspitano dete i da će on najverovatnije tako vaspitavati i svoju decu. Sada da ne bude zabune, bez obzira što on
je čovek od 40 godina, za te ljude on je dete. Naravno, Milica i Jovan su obožavali svu svoju unučad, takođe i svoju snaju. Govorili su, eto, nije završio fakultet, nije postao naučnik kao stariji sin, ali ima prelepu ženu i prelepu decu. Jer oni su i dete svoje snaje iz prvog braka doživljavali kao svoje unuče. I to je po meni jako lepo. I počeo od 15. marta ove godine, Mihajlo je počeo da pokazuje neke znake agresivnosti i neke vidove sumanutih ideja, što je jako uplašilo njegove roditelje i oni su se konsultovali i sa starijim sinom koji živi u inostranstvu i rekli su mu kakve zapravo oni sada imaju probleme sa Mihajlom. Jer kako su rekli, barem prema javno dostupnim informacijama, njegovi roditelji su pokazivali strah da Mihajlo zaista te svoje sumanute ideje ne sprovede u delo i da ne nanese neko zlo, kako su govorili, svojoj supruzi i deci. Šta je on, recimo, tačno izjavio svojoj majci i ocu, ja to ne znam, ali je sigurno da je rekao nešto strašno i jezivo, što je jako uznemirilo njegove roditelje koji su istaknuti i cenjeni intelektualci. Oni u jednom trenutku prosto nisu imali rešenje kako je najbolje da postupe sa svojim sinom Mihajlom. I najverovatnije da su mu oni predložili da tog 17. marta, to je bio ponedeljak, dođe kod njih na večeru. Naravno, majka je sve to prenela i svom starijem sinu, odnosno Mihajlovom bratu, koji je nju svakodnevno zvao i naravno interesovao se i za Mihajlovo stanje. I cela porodica je bila na nogama, ono što se kaže, bili su na iglama. Kako će sve to da se sprovede u delo i kako će ubediti Mihajla da ode na ponovno lečenje, koje mu je bilo neophodno. Ja ne znam tačnu dijagnozu koju je imao Mihajlo, ali po svemu sudeći kako opisuju ovaj događaj i njegovo ponašanje, pretpostavljam da se najverovatnije radi o paranoji, koja obično muškarce zadesi na početku puberteta ili na kraju puberteta. Znači, ili sa 14 godina, ili sa 25 ili 26 godina. I najverovatnije da je, pretpostavljam, ova bolest i bila uzrok da Mihajlo i ne završi fakultet, jer ona se u početku pojavljuje u manje upadljivom obliku još ranije, negde sa 20-21 godinom. Pričam za muškarce, kod žena je to mnogo ranije. Hteo bi još nešto da kažem. Ja sam poznavao jednog mladića, koji je nažalost sada pokojni, to je zapravo bio rođeni brat jednog mog kolege, koji je imao paranoju. I vi takvom čoveku, kada nije pod terapijama i kada nije pod kontrolom lekara, ne možete da objasnite da je on bolestan. To je najveća uvreda za te ljude koji imaju paranoju, da im vi sada kažete ti si bolestan. To je kao da ste mu opalili šamar. I oni znaju da budu i agresivni. I sve zavisi u kom je stadijumu ta bolest. I pričam vam o bratu mog kolege, koji je tu bolest dobio sa 25-26 godina, bio je već i oženjen, imao je i dečicu i morala je kompletna porodica da se organizuje kako bi ga lečili. I on je primao i neke zaštitne injekcije koje se primaju na mesec dana. To su zapravo neke injekcije koje su psihostabilizatori i mesec dana drže pod kontrolom tu osobu koja ima paranoju i taj tretman sa tim injekcijama ne može izlečiti paranoju, ali je drži pod kontrolom i sprečava njeno dalje napredovanje. Jer ovaj mladić o kome sada pričam, znači brat moga kolege, on je bio u stadijumu kada ne samo da je čuo glasove i ne samo da je imao sumanute ideje, on je materijalizovao neke nepostojeće likove i imao je za najboljeg prijatelja jednog čoveka koji je stalno nosio crni kišni mantil i šešir i koji je pušio lulu.
i stalno mu je davao neke savete šta treba da radi u životu. Koju muziku da sluša, koju hranu da jede, šta treba da pije od pića, da li su to sokovi ili alkohol, samo po preporuci tog gospodina koga je samo on video i niko drugi. E sada, nećete verovati, ja sam to lično doživeo kada sam sedeo sa tim momkom u jednom restoranu. Bili smo na terasi tog uglednog restorana na Novom Beogradu i dok smo ispijali piće i pričali, on je meni govorio kako treba da se vidi sa nekom prijateljicom još iz fakultetskih dana. Ja ga pitam, dobro, gde ona živi? Kaže, ona živi u Studentskom gradu. I rekao mi je kako treba da se vidi sa tom devojkom, jer on stalno spominje devojku, ne svoju prijateljicu u smislu ona sada je žena koja ima 40 godina. Ne, on kaže sa tom devojkom treba da se vidim večeras i idemo u naš omiljeni bioskop kako bi gledali film i rekao mi je kako se i zove taj film. I dok smo mi sedeli i dok sam ga ja onako malo čudno gledao, zato što je on meni pričao tako te neke stvari, malte ne kao da mi prepričava neke priče iz vremeplova od nekih pre 15 godina, on je odjednom počeo čudno da gleda u pravcu stepeništa i ja sam se okrenuo da vidim ko to ide. I niko nije bio na stepenicama. Međutim, on je pogledom pratio nepostojeću osobu. I tačno sam registrovao da je ta nepostojeća osoba sela na stolicu pored njega. A on se u jednom trenutku blago podigao sa svoje stolice i pomerio se ka meni kako bi tom navodnom nekom liku koji je tu seo dao više prostora da se komotnije osjeća. I onda je naručio, nećete verovati, tonik. I ja sam rekao, dobro Zoki, za koga si ti sada naručio tonik? Kaže, neka bude tu na stolu. I ja sam bio ubeđen da je on za tog navodnog nekog svog prijatelja, koga samo on vidi, naručio taj tonik. Jer posle nekoliko meseci, kada se vratio sa lečenja i kada je primao te zaštitne injekcije koje se primaju svakog meseca, on mi je rekao da on već 15 godina vidi jednu te istu osobu, znači kada je u tim kriznim momentima, isto obučenu, znači bez obzira da li je leto, zima, taj je uvek obučen u taj kišni mantil sa šeširom i stalno pije tonik i puši lulu. A ja sam inače proverio tada u novinama da li se negdje daje taj film i proverio sam da taj film ne daje se nigde u nijednom bioskopu. I ustanovio sam, što je najveća ludost svega, da je on trebao, kako je rekao, da ide u bioskop Balkan, koji je u to vreme već bio uveliko zatvoren. Najverovatnije da je on, znači, živeo u nekom prošlom vremenu koje je za njega zapravo stalo u nekom određenom trenutku. Tako da ova bolest nije nimalo naivna. I vi, dragi prijatelji, ako znate neku osobu koja boluje od ove bolesti, morate krajnje oprezno sa njom postupati. Znači da birate reči, da imate na znanju da je taj čovek ozbiljno bolestan, jer ta osoba može biti veoma agresivna, čak i opasna. Ako mu vi date, recimo, krajnje prijateljski savet, u smislu, druže, sa tobom nešto nije ozbiljno dobro, trebaš se javiti psihijatru. Jer u tom trenutku, ako je, znači, ta bolest otišla u tu ozbiljnu fazu, da on vidi sada neke likove, taj lik može da mu kaže uzmi ovu flašu i udari ga po glavi. Tako da to može biti vrlo, vrlo opasno. Ja pretpostavljam da su Mihajlovi roditelji bili svesni svega ovoga, jer na kraju krajeva njegov otac je ugledni lekar. E sada, da li je Mihajlo koristio te antipsihotičke injekcije, odnosno blokatore? Ja mislim da nije. I to reći ću iz kog razloga. I neka se niko ne uvredi, jer ovo pričam iz najboljih namera, da se to nigde više ne desi. Te injekcije, one su vrlo efikasne i drže tu bolest pod kontrolom. Međutim, ako je bolesnik, znači muškarac, te injekcije, valjda zbog svoje snage, kod njega izazivaju impotenciju.
I sada kada je neko mlad i još usto ima mladu lepu ženu, on se trudi da ne prima te injekcije. I to može da bude jako, jako opasno. I po njegovo zdravlje, a i po bezbednost njegovih najbližih. Jer ko zna kakav patuljak može da se pojavi u njegovom svetu i očima i da mu kaže: Pero, Žiko, Miko, uradi to i to, jer oni su ti neprijatelji. I zato svaki čovek koji prima terapiju van klinike zbog ove bolesti i dijagnoze, on mora da ima maltene mentora koji će kontrolisati uzimanje njegove terapije. Jer muškarci izbegavaju te najjače lekove kako bi bili seksualno sposobni. I tu nastaje sada veliki problem, ali na kraju krajeva ja ne znam šta reći. Pretpostavljam da i žene moraju biti svesne da je bolje da imaju čoveka koji će biti pod lekarskom kontrolom i da koristi uredno terapije. I taj seks nije najbitnija stvar u životu, najbitnija je sreća i zdravlje porodice. Kada se desi ovakav nesrećan slučaj, da neko boluje od paranoje, moramo, znači, svi u porodici se angažovati kako bi se njemu pomoglo. I tu žene igraju ključnu ulogu, jer one zapravo trebaju da budu mentori svojim muževima, kako bi uzimali lekove tačno na vreme. I obavezno mora da se prima zaštitna injekcija. Sada, budući da je Mihajlo nekoliko dana imao te psihičke krize, ubeđen sam da je on prestao da uzima svoju terapiju i da je to izazvalo strah kod njegovih roditelja i da su oni pokušali na sve moguće načine da ga nagovore kako bi ponovo otišao na lečenje u neku, pretpostavljam, kliniku gde se lečio i ranije. Po pisanju štampe i po izjavi njegovih najbližih rođaka, pa i samog brata, oni su bili svi upoznati sa Mihajlovim stanjem i trudili su se da ga ubede da ponovo ode na lečenje. I ja verujem da su ga njegovi roditelji upravo zato i pozvali da dođe kod njih na večeru tog 17. marta 2025. godine. Tog ponedeljka Milica je krenula nešto do prodavnice da kupi, najverovatnije ono što joj treba da pripremi večeru, jer dolazi sin. I srela je svoju komšinicu, najdražu prijateljicu, koja živi u istoj zgradi gde i Milica. Srele su se ispred zgrade i komšinica je rekla Milici: ajde svrati večeras do mene, napravit ću one moje čuvene palačinke i gledat ćemo neki dobar stari film, ješćemo palačinki da se malo ispričamo, jer ovog vikenda sam imala u goste decu i unuke i nisam mogla maltene ni da se vidim sa tobom. Milica je u tom trenutku rekla: vrlo rado bih došla, ali ne mogu jer meni večeras dolazi sin. I da ti iskreno kažem, jako sam zabrinuta, plašim se da ako ne prihvati naš savet da ode ponovo na lečenje, plašim se da će naneti neko zlo svojoj porodici. Najverovatnije da je Milica mislila na suprugu i na decu. I ova žena je rekla: pa dobro, ako je tako, u redu, ješćemo palačinke sutra. I kako kaže, videla sam da je baš onako zabrinuta. Čak mi je u jednom trenutku izgledala i dosta starije. Jer kada je neko zabrinut, izraz njegovog lica je nekako drugačiji i čovek stvarno može da izgleda mnogo starije nego što jeste. I te večeri, kako je i najavio, Mihajlo je došao oko 19 časova u stan svojih roditelja. Neki od komšija su ga i sreli ispred zgrade, kulturno se javio, ništa nisu primetili da je delovao ovako ili onako, uopšte mnogi čak nisu ni znali da on ima bilo kakav problem, pa i psihički. Otišao je u stan svojih roditelja i dok je majka spremala večeru, otac Jovan je razgovarao sa njim. I najverovatnije da tokom celog tog razgovora on je ubeđivao Mihajla da treba da ide na lečenje. Počela je i večera
Mihajlo nije bio nešto raspoložen, malte ne da nije ni jeo. U tom trenutku, negde oko 15 do 9, javio se Sid iz inostranstva, razgovarao je sa majkom i pitao je kako je brat. I ona je samo rekla, eto, imao je neki napad, ali sad se smirio i sve je u redu. Upravo večeramo. I taj razgovor se na tome završio. Sada, ja razmišljam, imao je napad, sad se smirio. Ne znam da li su njegovi roditelji njemu zapravo bili u neku ruku mentori nekih terapija. Da li on zbog toga dolazio svakog dana kako bi uzimao neke terapije? Ja stvarno ne znam. Ali s obzirom da je otac bio lekar, možda je imao neke lekove za smirenje koje bi umirile čoveka u napadu neke sulude ideje ili da mu spuste agresivnost. Ali kako je, znači, noć odmicala, kako su oni išli dalje i dalje u taj razgovor koji se sve svodio na jedno te isto, da Mihajlo mora da ide na lečenje, što je on odbijao, jer najverovatnije govorio kako je on izlečen, kako više nije za kliniku i da ne želi da ide tamo, s obzirom da su roditelji bili previše uporni, sa razlogom. Mihajlo je došao na neku suludu ideju da treba da ubije svoje roditelje. Ne znam kako se u njegovoj ruci našao lovački nož i ne znam kojim redosledom, ali on je ubio svoje roditelje. Prema kazivanju sudskih veštaka koji su radili obdukciju ovo dvoje ljudi, on je njih izbo preko 30 puta. Preko 30 puta je ubo svoju majku i preko 30 puta je izbo svoga oca. Od toga oko 15 uboda i kod jednog i kod drugog bili su u predelu grudi i srca. Tako da je ovo dvoje nesrećnih ljudi bilo na licu mesta mrtvo. Posle toga Mihajlo izlazi iz svog stana, znači najverovatnije su mu ruke bile krvave jer po vratima i po zidu je, znači ostali su tragovi krvi, zaključava stan, uzima ključ, stavlja ga u džep, okreće se i preko puta stana nalazio se stakleni orman sa strujomerima. I ovaj mladić, znači Mihajlo, razbija strujomer svoga stana, odnosno stana svojih roditelja. Zašto je razbio strujomer, o tome ćemo kasnije. Mihajlo izlazi iz zgrade, pešice i odlazi u nepoznatom pravcu. Za sve to vreme uporno zvoni telefon u stanu Mihajlovih roditelja. Jer pre svega zove, znači, njegov rođeni brat iz inostranstva kako bi pitao majku kako je protekla večera i da li je sve u redu. Kada je video da se niko ne javlja, on zove rođake koji isto zovu telefonom, pokušavaju da dobiju i Jovana i Milicu, a i samog Mihajla, i telefoni zvone, ali se niko ne javlja. Najverovatnije je da je neko od njih pozvao i Mihajlovu suprugu. I to je kod ove gospođe izazvalo opravdanu uznemirenost i ona je odlučila da ode do stana Mihajlovih roditelja i da proveri zapravo o čemu se radi. I ona je to i uradila. Već se bližila ponoć. Ova žena dolazi do ulaznih vrata na kojima je videla tragove krvi. To je kod nje izazvalo veliki strah. Ona zove telefonom svoju svekrvu, čuje kako zvoni njen telefon unutra, ali se niko ne javlja. I ništa se drugo ne čuje. I odmah je znala da se nešto strašno desilo u tom stanu. Otrčala je kod prvih komšija, zazvonila je na vrata i ušla je unutra. Najverovatnije je to uradila iz straha, jer nije htjela da bude sama, jer mogla je da pozove policiju i preko svog telefona mobilnog, i pitala je da li može sa njihovog fiksnog telefona da pozove policiju i hitnu pomoć. Naravno, pozvali su policiju i hitnu pomoć. Policija je odmah obavestila i vatrogasce da pođu i oni. Došli su, znači, svi odmah negde oko 15 minuta posle ponoći i vatrogasci su sa spoljne strane preko terase ušli u stan i videli su jeziv prizor. Videli su dvoje ljudi kako leže, znači, na podu u lokvi krvi. Naravno, policija i vatrogasci su razvalili i ulazna vrata, ušli su unutra i počeo je da se radi i uviđaj.
jer je hitna pomoć odmah ustanovila da je ovo dvoje nesrećnih ljudi zapravo beživotno, da su mrtvi. Došao je i dežurni tužilac koji je naredio da se tela prebace na sudsku medicinu kako bi se uradila obdukcija i kako bi se tačno ustanovio uzrok smrti. I tamo su ustanovili da ovo dvoje ljudi imaju na svom telu preko 30 uboda ponaosob. I kada neka osoba ubije neku drugu osobu sa preko 30 uboda ili udaraca, to ukazuje da ta osoba želi žrtvu prosto da uništi. Jer ovakvi napadi se dešavaju samo u slučajevima duboke mržnje ili usled osjećaja nemoći, gdje ubica nesvesno pokušava da dokaže svoju moć kroz nasilje. I samo mesto i odabir napada, u ovom slučaju to je srce i kod oca i kod majke, ukazuje da je ubica hteo na neki način da uništi izvor života, jer srce predstavlja na neki način simbol života te osobe. Ne samo to, nego emocije i bliskost. I samim tim ubica želi da uništi i ono što je ta osoba predstavljala za njega ranije. Znači, to je bila duboka lična povezanost sa žrtvom. I napad na srce govori i ukazuje na to da je žrtva na neki način ubicu emotivno uvredila, povredila ili izdala. Za to vreme Mihajlo je pešice krenuo ka Beogradu i hodao je, malte ne usiljenim maršem. Za 3 sata došao do 20 km udaljenog Svračkova. Znači mesto gdje ga je policija locirala i uhapsila. Odmah je sproveden u policijsku upravu Čačak, gdje mu je određeno policijsko zadržavanje od 48 sati. Posle isteka policijskog zadržavanja, tužilaštvo je odredilo pritvor do 30 dana, što je i normalno. I naložili su da se nad ovim čovekom sprovede stručno psihijatrijsko veštačenje u bolnici posebne namene za te stvari. I Mihajlo je u tom prvom, znači informativnom razgovoru, da ga tako nazovemo, priznao pred tužiocem u prisustvu svog advokata da je ubio svoje roditelje. Istraga će na kraju krajeva i utvrditi šta je zapravo pravi motiv ovog zločina i ovog ubistva. Ali lično smatram da je glavni razlog bio taj što su njegovi roditelji pokušali da ga nagovore da on ide na lečenje. I on je to doživeo kao izdaju i kao uvredu. To je moje lično mišljenje, a vi naravno ne morate da se složite sa mnom. E sada, ono što je isto interesantno, a to je zašto je Mihajlo posle izvršenog ubistva nad svojim roditeljima razbio strujomer. Nije razbio neki drugi strujomer, nego lični strujomer njegovih roditelja. I tu može sada biti 10-ak tih motiva, a ja ću sada navesti 4 moguća motiva. Motiv broj 1 je zapravo pokušaj da sakrije vreme zločina. Prekidom dovoda struje u stan, on pokušava da zbuni forenzičare kada rade uviđaj, da ne utvrde recimo tačno vreme ubistva njegovih roditelja. Motiv broj 2, otežavanje rada na uviđaju. Samim prekidom dovoda električne struje, najverovatnije u njegovom mozgu je to tako zamislio, uviđaj će biti možda i odložen do jutra i daće mu mogućnosti više vremena da on što dalje pobegne. Motiv broj 3 je zapravo strah od otkrivanja putem sigurnosnih kamera. E sada ja ne znam da li su njegovi roditelji u samom stanu imali sigurnosne kamere. One kamere koje su radile u hodniku, one su registrovale i Mihajlov dolazak, a i odlazak iz zgrade. Ali on nije onesposobio te kamere. On je onesposobio zamišljene kamere njegovih roditelja u stanu. I motiv broj 4 je zapravo simbolični čin raskida sa prošlošću. Uništavanje strujomera bi moglo da predstavlja jedan čin agresije prema objektu koji simbolizuje sistem, odnosno kontrolu koju su njegovi roditelji vršili nad njim. E sada ja sam naveo ova
4 moguća motiva, a ako vi imate neku ideju zašto je on razbio strujomer, napišite to u komentarima. Dragi prijatelji, ovaj slučaj ne sme biti zaboravljen. Pre svega, ubijeno je 2 divnih ljudi koji su ostavili veliki trag u svom gradu gde su živeli i svi su ih poštovali i cenili po dobroti i po čestitosti. Takođe, Milica je 6. ubijena žena od početka godine u nasilju u porodici, jer stradala je od ruke voljenog sina. Ja sada ne znam šta će ustanoviti struka na veštačenju, da li će zapravo Mihajlo biti proglašen kao bolestan čovek ili uračunljiv. Ako bude proglašen uračunljivim, bit će mu suđeno za teško ubistvo. Po članu 114. Ako bude proglašen bolesnim, bit će lečen u bolnici zatvorenog tipa do izlečenja. Pratit ćemo ovaj slučaj i vidjet ćemo kako će se to završiti što se tiče sudskog epiloga. A ovo što se desilo je zaista strašno i ja nemam više šta reći o ovom događaju, osim da trebamo maksimalno posvetiti pažnju svojim članovima familije ako primetimo da, ne daj Bože, boluju od neke psihičke bolesti. I moramo kao porodica učestvovati u njihovom lečenju. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče i iščekujem sa nestrpljenjem vaše komentare. Do sledeće čudne priče, pozdrav!